Pozdrav svima. U današnjem klipu pogledat ćemo kako možemo koristiti alatku Array kako bismo olakšali umnožavanje određenih elemenata prilikom drafting procesa u AutoCAD-u. To ćemo pogledati u odnosu na neki ugao, u odnosu na neku putanju koja treba da se isprati ili u odnosu na neki zatvoren region ili neku površinu. Tako da možemo krenuti od obične osnove i krenuti prvo sa alatkom Polar Array ili ti umnožavanje u odnosu na neki ugao. U ovom slučaju sad, ako budemo želeli da radimo ovaj 100, možemo krenuti iz centra, prosto primjenom alatke krug, skraćenice C, i sad možemo krenuti otprilike iz centra i ovo nacrtati. Trenutno primećujem da koristim pomoćnu liniju koja je sakrivena, tako da bilo bi dobro preći na neku koja nije sakrivena i pritom ovu koju smo trenutno nacrtali pokazati, kako bih mogao i da je obrišem. Tako da ću ovde sad odabrati ovu liniju 0 ili mogu jednostavno napraviti novi layer, kao što smo to do sad vežbali, a to će biti, na primer, namještaj. I za potrebe toga možemo koristiti continuous liniju sa nekom debljinom od 0,15, na primer, i odabrati to ovde. Dakle, možemo opet ići sa krugom, i možemo ovako razvući nešto, međutim, ako nismo sigurni, ja ću za sad skloniti ove pomoćne linije da ne smetaju, možemo koristiti i ovu alatku od tri tačke, ili jednostavno kad ukucate C, možete vidjeti dole postoji mogućnost ubacivanja pomoću tri tačke, međutim, sad ako budem krenuo da radim nešto, on će se uvek snapovati za ovu ovde tačku, jer je tako namešteno u okviru ovih podešavanja za snapovanje. Tako da mogu za sada ovo da obrišem, samo da pokažem ovaj ovde deo. Dakle, koristimo tri tačke, mogao bih da idem 1, 2, međutim primećujem da mi on sad ne da da ja definišem tri tačke koje hoću, to je zato što je ortho mod uključen. Tako da ako koristite ortho mod, uvek sa shift možete da isključite da biste sami birali gde će biti, ili jednostavno isključiti ortho mod, pa uvek kad vam treba koristiti samo. Dakle, ovo bi sad bio neki 100 i sad treba da uradimo neke stolice. Možemo krenuti od crtanja ovih stolica primjenom alatke Spline, tako što ćemo ovde uraditi jednu liniju. Ne moramo da brinemo da li će to biti kao kod polilinije neki pravolinijski segment ili deo kružnog luka. Tako da možemo ovaj segment ovde prebaciti. Ako bismo želeli da iskoristimo alatku Mirror ovde, mogli bismo ovaj deo da prebacimo sa druge strane. Ovde bi trebalo iskoristiti baš sredinu, međutim, ako se ovde uhvatimo, nećemo imati mogućnost da upravno na ovo to odredimo, tako da možemo koristiti middle between two points, što smo već do sad koristili, i odabrati jednu i drugu tačku ovde, i onda baš tražiti da ovo bude upravno na ovaj ovde deo. Evo ga tu. I da li hoćemo da obrišemo source, možemo staviti ne. Tako da opet mogu da iskoristim ovaj spline i da ovde uradim ovu alatku kako god želim, sad ispod nije bitno. Toliko, ovde ćemo vidjeti da je problem što se snapuje za ovu tačku, tako da mogu da ovde jednostavno ili izađem van ovoga, ili da ovo, na primjer, offsetujem, ako hoćemo da se podsjetimo svih alatki od pre, da stavim offset distance, na primjer, da bude ovoliko, da bude sa ove strane, i onda možemo uvek iskoristiti alatku trim i pritisnuti shift, samo da se ovo isključi, trim, pritisnuti shift i produžiti ove stvari tu negde. Tako da trenutno kada sad imamo ovo urađeno, možemo, selektujemo sve stvari i da napravimo blok od njih, dakle napravimo blok stolica i definišemo neki pack base point ovim delom. I sad vidimo da postoji nekoliko stolica koje treba da idu u krug, mi možemo sad da uradimo array, skraćenica je AR, i da onda selektujemo ovu stolicu, Enter uradim i pitam sad trenutno na koji način hoćemo to da radimo. Možemo da iskoristimo ovaj polar array, što znači da ćemo koristiti rotiranje za određen ugao i umnožavanje u isto vreme. Piše da treba da definišemo centar, tako da ako dođete ovde blizu kruga, uvek možete da uhvatite centar kruga i po defaultu on će uraditi 6 stolica i faktički ugao od 60 stepena. E sad, za ovaj trenutni broj vrednosti ovde ja mogu da pritisnem tu i da biram koliki će ugao biti, međutim ne mogu da pređem više od, na primjer, 72 stepena u ovom slučaju, zato što će on automatski da se vrati na prethodnu vrednost, jer ovde vidimo da se nekoliko njih preklapa. Tako da ovde sada možemo da i unesemo vrednost koju bismo želeli, na primjer 90 stepeni, međutim on ne može da ode više od 72, jel? Tako da ako bismo sad otišli na primjer i stavili 70, desio bi se ovaj ovde problem. Ova strelica na kraju nam definiše onda
Dakle, ako bismo nju pritisnuli, mogli bismo da definišemo koji broj artikala hoćemo. Dakle, ovde mogu se ostaviti, na primjer, da hoću 4 i onda, na primjer, da hoću 90. E sad, ovo je skroz grafička stvar, odnosno način na koji možete da utičete na to. Ako vam to ne odgovara, uvek možete kada završite s ovim, dakle enter da izađete ili exit, uvek kada odete na ovu selekciju, pojavljuje se ovako array deo koji vam omogućava da sve ove stvari menjate naknadno. Dakle, mogu sad, na primjer, stavim 72 stepena i da hoću 5 stolica da ubacim. Dakle, evo nekako ovako. I opet, ako mi neke stvari ne odgovaraju, mogu odokativno ovako grafičkim putem da to sve proveravam. Tako da trenutno u našem slučaju 4 i 90 je sasvim ok, to se nekako i ovako uklopi. Ako treba bilo koji deo da se menja, uvek imate dodatne opcije u ovom ovde slučaju. Tako da taj deo onda srećen. Možemo pogledati onda i ove delove za putanje. Dakle, ovde sad, na primer, imamo ova dva dela koja ću kopirati i prebaciti ovde. Ovo sad mogu biti neki drveni elementi koji treba da idu u ove zidove. Za početak treba da definišem putanju. Ja mogu da uradim sad poliliniju, pa ću pokazati zašto neke stvari jesu ili nisu dobre, na primjer duže ovog ovde pravca, ako se koristi sad jedan element. Ovaj element čak i ne mora biti u ovoj liniji da bi krenuo sa radom, dakle možemo samo iskoristiti array, opet selektovati element koji hoćemo da radimo, u ovom slučaju radit ćemo path varijantu, tako da možemo sada da selektujemo tu putanju i vidimo da će ova putanja faktički biti offsetovana i urađena na ovaj način. E sad, od silnih ovde varijanti koje postoje, mi možemo da definišemo, na primjer, gde će biti tangenta. U ovom slučaju, dakle, ako je tangenta ovde negde, ovo će ostati tu. Ako odemo na tangentu i definišemo je da će biti ovde negde, pardon, onda base point, prvo treba da definišemo da će biti ovde negde, pa se onda ovo vrati i onda možemo birati eventualno ovaj tangent direction, dakle ako se slučajno desi da promenimo pravac tangente, dakle da stavimo da on ide odavde, svi ovi elementi će onda pratiti ovu drugu varijantu. Tako da ovde biramo pravac tangente za taj deo, ovde sad kada definišemo vidimo da će ovaj deo da se nastavlja na jednom pravcu i na drugom pravcu i opet se pojavljaju ove strelice gde možemo da biramo koliko će biti rastojanje. S obzirom da smo sa unutrašnje strane ovde nikad nećemo moći da lepo podesimo da se ovo na ćoškovima dodiruje kako treba. Tako da je onda lakša varijanta da jednostavno napravimo posebno jednu liniju i posebno drugu liniju kako bismo ovo mogli da uradimo. Tako ću sad uraditi undo. Ovde trenutno postoji ova linija, ali mogu na njoj da uradim explode i da onda opet uradim array, selektujem ovaj element, selektujem path i samo selektujem ovu ovde varijantu. Opet, ako postoji ovaj problem, stavit ćemo da je base point ovde, ovo će se automatski prebaciti tamo. I sad, ako želimo da ovo dođe skroz do kraja, možemo da biramo jedan od metoda, metod divide i metod measure. Divide znači da će uklopiti u ovu trenutnu dužinu koliko njih može da stane i ovde možemo da biramo koliki će broj biti. Dakle, možemo stavimo 4, 5, 2, 3 i tako dalje. Međutim, vidimo da je problem ovde što dolazi pred kraj, tako da kad smo već jednom odredili da je otprilike 24,58 neka vrednost, možemo da odemo ovde na measure, što znači da ćemo sad izgubiti mogućnost da unosimo vrednosti, ali možemo da unosimo koliko je rastojanje između, tako da ovde možemo staviti na primjer 24,2 ili 23, 22,5, eventualno isprobavati ili izmeriti ove delove i sve što imamo, pa onda znati tačne vrednosti koliko će biti, što znači da može da se menja s ovim total ovde. Tako da kad smo završili ovaj deo i stavimo enter, na ovaj način smo sad izgubili ovaj element što smo koristili, taj kao source element, i onda možemo da na isti način iskoristimo to i duž ovog drugog pravca. Naprimjer, u ovom slučaju sad mogu opet uzmem rectangle, rec će biti skraćenica. Znam da je ovo neka veličina koja ide do ovde, ali mogu ovde da izaberem, naprimjer, da će ovo biti 5. Aj, samo još jednom da bi ovo bilo precizno. Dakle, i na ovaj način može da se definiše koliko će biti neki deo. Dakle, evo, ovde će biti skroz do kraja urađeno, ali, na primjer, hoću, vidimo da je, ne samo da to pokažemo, dakle, vidimo da je ovaj ovde deo fiksne dužine, a ovaj ovde deo je onaj koji možemo da menjamo. I sada, ako je ovaj deo gore definisan, time što smo mi došli ovde, možemo samo da unesemo 5 i ovde ćemo dobiti ovaj element definisan, stavimo array, stavimo opet path, definišemo ovu ovde liniju, i opet, ako hoćemo da doteramo, to stavimo method, može biti divide i da biramo da nećemo 66 elementa, nego na primjer 30. Ovi elementi će se onda srediti. U krajnjem slučaju možemo
ovo pomeriti i pomeriti base point da bude možda na sredini, na taj način da pomerimo sve na pola. Dakle, uzmem base point i stavim, na primjer, da je on ovde, da će se sve ovo pomeriti levo i desno za jednu vrednost. Ili, ako nam ne odgovara, jednostavno, ove vrednosti moramo da izmerimo onda u tom slučaju. Dakle, samo ćemo se vratiti na measure i stavit ćemo, na primjer, ovde da je 17, samo možemo vidjeti kako će ići menjati total na kraju. Dakle, kad uradite close i kad selektujete ovaj deo, onda možete da birate šta ćete od ovih stvari moći da menjate. I za kraj imamo da pogledamo kako možemo da uradimo pomoću array rectangular, kako možemo da popunimo ovaj neki deo. Da bismo to isprobali, možemo napraviti prvo jednu pločicu, opet ću iskoristiti ovaj rectangle i uradit ću 30, ovdje ću da pristavim tab pa 30 i dobit ću ovu pločicu. Onda mogu da iskoristim polyline, opet koristim ove skraćenice da bi proces bio lakši. I ovdje ćemo sada uraditi ovako nešto. Ako ima previše uključenih snapova, onda je moguće da će se pojavljivati ovi znaci. U ovom slučaju iskoristit ću blok za ovo da bih mogao da menjam, ali možemo isprobati i još jednu varijantu, tako da ću ovdje napraviti kopiju sa strane, pa ćemo probati obe vrste. Dakle, od jedne od ovih napravit ćemo blok, tako da možemo to da ukucamo. Pick point može biti ova dole i možemo da staviti pločica. I OK. E sad, možemo iskoristiti dakle ovo za popločanje ovde gore. Na koji način? Ajde prvo da uradimo array, stavimo rectangular, on će krenuti automatski da radi iz ovog ovde dela. Mi možemo staviti base point, na primjer, da bude ovde i da onda odavde biramo gde će ići, šta će se pomerati, ali vidimo da se to ovde nije nešto promenilo. Dakle, base point, ako stavimo da je na ovom ovde delu, menjat ćemo ga tu. Tako da, bolje bi bilo da jednostavno ovu pločicu kao blok što smo napravili prebacimo automatski gde hoćemo da bude, na primjer u ovom ovde delu, i da onda uradimo opet array, rectangular, i da biramo gde će ići. Pošto trenutno koordinatni sistem koji možete da vidite, ovde ide duž x-a ovde i duž y-a ovde, tako je isto postavljeno i tu. Ako želite da baš vrednosti koje unosite budu pozitivne i idu tu, onda bi ovo trebalo da se postavi ovde negde. Međutim, zbog ovog zuba i zbog toga što samo znamo da li ide u pozitivnom ili negativnom smeru, ne moramo oko toga da brinemo. A to ćemo sad vidjeti ovde. Dakle, ista stvar kao malo pre. Mogu da biram ovde koliko će biti rastojanje između pločica, a ovde mogu da biram koliki će biti taj broj pločica. Dakle, onaj count i between koji će u stvari postojati. E sad, u našem slučaju mi možemo odmah da stavimo da je spacing nešto što znamo, dakle da je to 30 u x pravcu, ali u y pravcu ne smije ići minus 45, nego minus 30. Odnosno 45, nego minus 30. Dakle, moramo da odemo na suprotnu stranu. I na taj način smo sredili rastojanje i sada ovo možemo da povećavamo koliko nam je potrebno da bismo napravili ovaj rectangle ovako do kraja. E sad, problem sa ovim je što trenutno vidimo da prelazi, svako. Tako da sad, za sada ove pločice nam nekako odgovaraju i što je super stvar, možemo da stavimo insert, da stavimo, na primjer, tu pločicu, da uđemo u pločicu i da ubacimo, na primjer, neki krug. U ovom slučaju opet ćemo staviti C za circle, naći ćemo gde je sredina, dakle ako ovo perpendicular uključeno, moći ćemo ovde da pronađemo, stavimo to, sačuvamo promene i onda će se automatski naprediti ovde, zato što smo radili array od bloka. E sad, vidimo da ovi delovi prelaze preko, tako da sad pitanje kako ovo rešiti, izuzetno je nezgodno da uradimo explode u ovom slučaju, zato što ćemo se samo vratiti na nivo bloka i kada koristimo trim u ovom slučaju, ovo će se desiti, dakle ne može da se preseče, zato što je i dalje blok, tako da bismo morali svaki od ovih posebno da selektujemo i da onda njih dodatno eksplodujemo pa da možemo da radimo dalje. Tako da ako baš hoćete da radite duž ovog pravca, ne samo da se vratimo na ovu trenutnu varijantu, možemo da uradimo to na sledeći način. Dakle, možemo sve ove stvari da napravimo da budu blok, dakle cela ova selekcija može biti blok i to se zove, na primjer, pločice 2, ajde tako da ih nazovemo pick point, može biti ovaj, ok. I onda kad je ovo sređeno, onda možemo da uđemo u ovo, samo što bolje nam je da trenutno radimo edit in place. Dakle, ovde da odemo edit block in place, to smo isto ranije koristili. I onda sada imam samo mogućnost da editujem ovo u odnosu na sve stvari koje postoje. Trenutno, pošto je ovo već napravljeno kao array, taj deo ću sada razbiti, dakle više ne mogu da menjam i sad imam posebno blokove, onda mogu da selektujem opet sve i da uradim explode. Sada ću one blokove koji su postojali razbiti, samo da probamo još jednom.
Da li sam dobro selektovao? Dakle, explode. I trebalo bi da se ovo sada razbilo na posebne delove. Evo ih. I onda mogu da uradim trim. I sada da idem i da gledam delove koji su problematični. Dakle, ovaj deo ovde deluje da je ok. Međutim, ovaj deo ovde nije. Tako da sve ove stvari mogu ovde da ukinem. Mogu ovde da ukinem. I ovde. S obzirom da ovaj deo baš mora biti precizan, doći ću ovako nekako i uraditi tu i vidimo da će to izgledati ok. I sad možemo samo obrisati stvari koje nam smetaju. Sve ostalo što selektujemo neće biti uzeto u obzir. I na ovaj način smo sad sredili i obavezno stavite ovo save changes, pošto smo pričali. I ok. Tako da ćemo sad imati blok koji je sređen, ali nemamo više array mogućnost koju smo imali ranije. Da smo radili to, na primjer, samo sa običnom pločicom, ne bismo imali mogućnost editovanja ovoga. I mogli bismo odmah, na primjer, da ukidamo te elemente kada uradimo explode, dakle ne bi bilo potrebno da se radi više puta. Na ovaj način, primjenom alatke array, dakle može da se vidi napredak i ubrzan proces rada, samo treba na adekvatan način pripremiti to, dakle da li znamo već da se kopira po određenom uglu ili duž neke putanje, ili da se kopira unutar nekog dela. Međutim, postoje još bolji način kako to može se uraditi, tako da to možemo videti u nekom od narednih klipova.